Stari hidroterapeutski blok u specijalnoj bolnici dr. Borivoje Gnjatić u Starom Slankamenu nije rekonstruisan poslednjih 30 godina, a razlog tome je nedostatak financijskih sredstava. I pored toga, pacijenti specijalne bolnice u Starom Slankamenu su zadovoljni uslovima i osobljem. Pa ja sam godinama kod njih i ja sam zadovoljna. I sa osobljem kompletnim što radi ovde. Kako bi obezbedili novac za rekonstrukciju hidroterapeutskog bloka, nadležni specijalne bolnice u Starom Slankamenu aplicirali su za javni konkurs Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju. Nakon tri decenije, rekonstruisan je blok i adaptiran po najvišim evropskim standardima. Vrednost investicije je oko 41 milion dinara. Pokrajinski premijer, profesor dr. Bojan Pajtić, kaže da će zahvaljujući novoj opremi specijalna bolnica u Starom Slankamenu moći da pruža i komercijalne usluge. Mi smo rekonstruisali i adaptirali ovu banju i omogućili novu opremu, što će sa sobom nositi veći broj pacijenata, mnogo bolje usluge i mogućnost da ova banja pruže i komercijalne usluge, odnosno da ovde dolaze na rekreaciju u okviru wellness programa i ljudi koji nisu bolesni. Predsednik opštine Petar Filipović kaže da je ideja lokalne samouprave da Stari Slankamen postane centar banjskog turizma. Banja jeste okosnica razvoja turizma Starog Slankamena, ono kako mi zamišljamo da razvijamo Stari Slankamen, pored onih stvari koje radimo kao što je promocija Leslenda, Dunav i tako dalje, ali banja jeste jedna od stvari i kako imamo najave od ljudi koji su ovdje nadležni da će novi projekti biti, dakle, za novu godinu, za sljedeću godinu pripremljeni, a to je pre svega jedan otvoreni bazen i ukoliko otvore za komercijalne potrebe, ovo biće svakako jedan dodatni segment u Starom Slankamenu, a to će sigurno podići i turističku ponudu naše opštine. Direktor specijalne bolnice Svetozar Đurišić kaže da je nakon rekonstrukcije hidroterapeutskog bloka u planu izgradnja otvorenog bazena. Mi se nećemo zadržati samo na tome. Radit ćemo spoljni bazen, radit ćemo panoramski lift, radit ćemo, odnosno rekonstruisat ćemo restoran koji već posedujemo u podkrovlju. Znači, zaokružit ćemo jednu turističku ponudu koja će nam sigurno sopstvene prihode uvećati bar za 20%. Pokrajinska sekretarka za zdravstvo, socijalnu politiku i demografiju, profesor dr. Vesna Kopitović, kaže da je cilj pokrajinske vlade da sve banje u Vojvodini mogu da pružaju usluge najteži pacijentima, ali i zdravim ljudima. Ono što ja mogu zaista da kažem, to je da za zdravlje treba reagovati, treba i preventivno delovati. Tako da ja našim građanima poručujem da danas ova divna banja u Starom Slankamenu jeste mesto gde oni treba da dođu i zdravi, da ne bi došlo do bolesti. Ukupna vrednost investicije je 41 milion i 48 959 dinara, odnosno Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo je obezbedio 35 miliona, a 6 miliona specijalna bolnica dr. Borivoje Gnjatić.